Upis u domu je od 4. do 17. Tako da je, iako se upis u školi završio, u domu evo upis traje još naredna par dana. Oni koji smatraju mogu da iskoriste ovaj period za upis, a drugi upisni rok je od 20. do 24. augusta. Novih učenika ili prvaka u domu je evo ove godine u ovom prvom upisnom roku došlo 15 učenika, 8 devojčica, 7 muškaraca, tako da je time popunjen onaj broj učenika koji su završili školu ove školske godine, znači iz 4. i 3. godine koji su završili i koji odlaze iz doma. Time se nadamo da, naravno, broj učenika u domu neće značajno da se poremeti. U domu ima slobodnih mesta, ja bi evo iskoristio i ovu priliku da pozovem sve one koji su zainteresovani za tako jedan život u domu, rekao bih, da mogu da dođu, da pogledaju, da vide uslove koje nudi dom i na kraju zašto da se i ne odluče za život i rad u našem domu. Mi smo odlukom školskog odbora školski odbor je doneo odluku oko finansiranja određenog broja učenika, odnosno 10 učenika škole koji bi bili smešteni u domu. I to, naravno, zahvaljujući školskoj ili našoj proširenoj delatnosti, s obzirom da, svi u Pirotu znaju da Mlekarska škola otkupljuje i prerađuje mleko, naravno, u svoj asortiman proizvoda, tako da, mogu oni koji nisu sa mestom prebivališta konkretno iz grada, već iz okoline, ili naravno oni koji su van Pirota, da nađu smeštaj u domu. Naravno, to važi za učenike koji su upisali Mlekarsku školu i to je, prepoznato kao jedan dobar vid funkcionisanja škole, doma i radionice, ili da kažem ustanove, kako se sve češće sreće izraz za specijalnu školu ili kompleksnu školu ovog tipa.